Ćao svima, u ovom drugom delu intro shader pričat ćemo malo o tome koje sve vrednosti koristimo i kako one međusobno sarađuju. Za početak samo da kažem da u odnosu na prošli video ugasio sam global volume i ground kako bismo i imali čisto da vidimo scenu bez nekih dodatnih efekata. I dodao sam jedan običan quad koji je na poziciji 0.0.0 čisto da... da možemo da vidimo direktno i na njemu. On ima materijal koji smo napravili iz ovog shadera. E sada, za početak, hoću da pogledamo ovu sliku koja nam pokazuje da i boje, a šta je zapravo boja? Boja nam je vrednost tri komponenti, RGB, nam koresponduju sa vektorima x, y, z. Samo što boja RGB nam je samo za boju, a x, y, z možemo da koristimo i za poziciju, i za skaliranje, i za sve ostale stvari. To možemo ovako da dokažemo. Prvo, kada kliknemo ovde, na primjer, na boju, i kliknemo ovde i RGB od 0 do 1, što znači od 0% do 100%, vidjet ćete boja kako se zapravo menja. Znači, sad je crvena 100%, sad je zelena 100%, sad je plava na 100%, dok su ostale 0. Ukoliko kombinujemo crvenu i zelenu, dobit ćemo žutu boju, kao što nam slika i pokazuje. To isto možemo i preko vektor 2 da uradimo. Vektor 2 nam je zapravo RG, i ukoliko stavimo to da nam bude na 1.1, i evo, preview, čisto svi, dobit ćemo žutu boju. To nam je isto kao da smo dodali vektor 3 i njemu staviti preview i tu dodali x i y da budu po 1. Kao što smo rekli, ukoliko sve tri boje budu na 1, dobit ćemo potpuno belu, što znači, evo, potpuno bela. Takođe, imamo i vektor 1 ili tfloat, koji nam je samo value i odnosi se na ovo, vam se sada, pošto je samo jedna, odnosi na sve ove tri, što znači da ukoliko mi stavimo da je 1, dobit ćemo potpuno belo. Sada, koja je fora? Takođe ima i vektor 4, ali ovo se ne koristi nigde za ove boje. Evo vidite, znači 1, 1, 1. Preview, te da je bela, ukoliko se ovo menja, apsolutno se ništa ne dešava. E sada, kako se sabiraju vektori? To je kada, na primjer, dodat ćemo ovaj preview add, sabirat ćemo ovo i ovo, vratit ćemo ih da budu na 0.0, 0.0.0, sada ako stavimo ovde da je 0.5, i ovde 0.5, dobit ćemo crveno, kao što vidite, te 0.5, 0.5, opet dobijemo žutu. Sada, ako dobijemo ovo, dodamo ovaj deo, apsolutno ništa neće se desiti, zato što ovaj vektor nema treću komponentu. Ali, ukoliko, na primjer, dodajemo ovaj float sa ovim, samo da vidite, 0.5 i 0.5 i dodamo 0.5, opet dobijemo žutu, zato što nam se ovo dodaje i ovom i ovom. A možemo to i ovde da kažemo. Vidite kako bez ovoga je ovako sivo, a kada dodamo 0.5 svakom od ovih, onda opet dobijemo potpuno belo. Takođe, idemo u V. U V nam je zapravo vektor 2 i ovo nam je jedan koordinatni sistem. Kao što vidite, koordinatni sistem znači ovo je x osa, ovo je y osa, ovde je 0, ovde je 1, ovde je 1, a u ovom je, na primjer, 1, 1. Koordinate. Znači, ovde je 0, 1, ovde je 1, 1.
sada kao što vidite, u ovom delu je crno, zato što su values 0, 0. Ovde je 0, 1 na x, što znači da je na 1, i ovde je potpuno crvena, a g, odnosno y, je 0, 1, što znači da je potpuno zeleno. A u ovom delu dobijemo žutu boju, zato što je 1, 1. Ovo takođe, ako splitujemo, možemo da vidimo da mi zapravo, evo, ovde gde je crvena najjača u ovom delu, je potpuno bela, a u ovom delu je crna. I takođe sa g ide na tamo. Ukoliko uzmete b, ništa neće da se desi, zato što treća koordinata u ovom v ne postoji. Što se tiče semplovanja tekstura, iskoristit ću ovu sličicu kako bi najbolje objasnio. Stavit ćemo preview. Prvo, ako ubacimo sva tri kanala, vidjet ćemo isto kao što je i slika. Ukoliko ubacimo samo r, vidjet ćemo samo ovaj krug gde je samo r, to je zavisno gde je samo crvena boja. Ukoliko ubacimo g kanal, green, dobit ćemo samo gde je zelena boja. Ukoliko ubacimo gde je b, dobit ćemo samo gde je b boja. Sa alfom neće ništa da se desi, zato što ova tekstura nema alfu. E sada, šta je zanimljivo kod svih ovih, je da se uvek ovaj centar teksture u svakom ovom semplu iskoristio. To je zato što je to potpuno bela boja, a potpuno bela nam je zapravo kombinacija sve ove tri komponente. I baš zbog toga se u VFX-u najčešće koriste crno-bele teksture, jer onda možemo da optimizujemo shader, jer ne koristimo alfu i teksture su nam duplo manje nego one koje su obojene i imaju transparentne piksele. I najlakše je za menjati boju, zato što onda možemo samo da ovo pomnožimo sa nekom bojom, sa neka boja neka bude, i onda uzmemo R, to ćemo ostavimo sve u preview, i onda će da nam se to množi sa svim bojama, ili direktno iz particle sisteme, i onda tako najlakše menjamo boje. Šta nam takođe ovo govori, da ukoliko mi uzmemo ovo i stavimo preview, ono nam takođe govori da mi zapravo u jednoj teksturi možemo da napravimo da imamo tri teksture. To znači da ćemo, na primjer, jednu teksturu da obojimo samo crvenom bojom, drugu samo zelenom i treću samo plavom. I na taj način možemo po ceni jedne teksture da imamo zapravo tri. I to je još jedan način na koji možemo da optimizujemo. Takođe, stvar što sam rekao da je boja takođe i pozicija i da je pozicija boja, čisto jedna zanimljiva stvar. Ukoliko uzmemo position i space world i stavimo ga, povežemo ga sa ovom base color, sačuvamo, možemo da vidimo da nam je sad isto kao i ovde. Ali sada, ukoliko ste se ikad pitali zašto su ove strelice ovim bojama, to je zato što ukoliko idemo ka x ili ti ka r, ka red, on će više da crveni. Ukoliko idemo ka gore, bit će zelenije. I ukoliko idemo unazad, bit će više plavo, odnosno x, y, z. Ili r, g, b. To je to za ovaj video. Vidimo se.